Emilija, kako si se ti provela tih nekoliko dana koliko je trajala ova radionica? Meni je bilo prelepo i veoma mi se sviđa to što ću ovu radionicu pamtiti po mojoj prvoj pesmi, jer sam tu saznala kako da pišem pesme i to me zaintrigiralo i počela sam da pišem i napisala svoje pesme. Dakle, ti pre ovoga nikada nisi pisala pesme? Nisam i zbog toga mi je veoma drago da učestvujem u ovoj radionici. Kako nosi naziv prvenac? Jutarnja zbrka. Odlično. Želim ti puno uspeha i da nastaviš da pišeš kao i tvoje drugarice. Hvala.